Jedan od retkih projekata prekogranične saradnje koji živi i aktivno se realizuje podrška preduzetništvu i promovisanju turističkih usluga koje Udruženje građana Poniševlje iz Pirota realizuju u partnerstvu sa opštinama Ćustendili i Vidin iz Bugarske. Početkom marta u Pirotu je realizovan prvi deo projekta. Imali smo medijsku promociju projekta kroz pres konferenciju gde smo pozvali sve zainteresovane učesnike ovog projekta, turističke organizacije, predstavnike civilnih organizacija, predstavnike lokalnih samouprava, naravno i učesnike samog projekta. Izražavam zahvalnost načelnici Pirotskog upravnog okruga, ali isto tako i bugarskom konzulu koji su nas udostojili i prisustvovali i pres konferenciji, a kasnije i samoj obuci koja je održana takođe početkom marta meseca u Pirotu, koja je u stvari najvažniji deo projekta, to je specijalizowana obuka za mlade preduzetnike u turizmu, 135 mladih ljudi iz Srbije i Bugarske kroz obuke u Vidinu, Ćustendili u Pirotu stiče dakle znanja iz turističkog preduzetništva. Do završetka projekta predviđene su još dve aktivnosti. Dve aktivnosti su do završetka projekta koji je prema planu i programu predviđen da se završi u junu mesecu. U toku su online konsultacije preko platforme STEPS, gde također koristim priliku da pozovem sve one koji razmišljaju o preduzetništvu u turizmu da preko platforme STEPS se registruju i da dobiju savete naših konsultanata. Moram da istaknem odličnu saradnju sa Sofijskim univerzitetom koja je važna i za neke naše druge planove i aktivnosti. U čiju pomoć i podršku realizujemo inicijativu formiranja EGTC-a, prvog EGTC-a u ovom delu Evrope. S druge strane, završna aktivnost koja je predviđena u junu mesecu u Vidinu, naravno, bit će realizovana u zavisnosti od epidemioloških uslova. Ja se nadam da će i vremenski, ali isto tako i epidemiološki uslovi dozvoliti da učesnici ovog projekta budu na tom završnom mrežnom događaju u Vidinu. Ukupna vrednost projekta je 137.000 evra, ali kako Tošić ističe, mnogo je veća jer će 135 mladih ljudi steći važna znanja u preduzetništvu u turizmu. Rok za završetak projekta je kraj juna, ako ne bude nepredviđenih problema zbog epidemije koronavirusa.